Ćao svima, odu kolena. Pa dobrodošli nazad na Jasvrstan YouTube kanal i zdravo svim novim subscriberima. Hoću samo da vam kažem na početku da ovo nije video gde objavljujemo kako napuštamo YouTube, niti da pravimo neku veliku pauzu, pošto smo našu pauzu sad imali u januaru, jer krajem prošle godine smo izbacili 10 epizode Nemoj biti telik serijala, završili smo s trećom sezonom. Pa nisu Leonardo i Rafaelo Ninja Kornjače, deco moja. Izbacili smo naš film Biti telik 2 na temu samopouzdanja koji imaju svoju premijeru u bioskopu. Ovo godine je inače dosta specijalna za naš YouTube kanal, a i za mene lično. U novembru 2024. Jasvrstan kanal puni 15 godina. Molim, nego? Kako? A nego? A ja u decembru punim 30, što će biti ona tačno pola godine mog života od kad sam ja eto na YouTube-u i od kad kreiram sve te vide. I kad pogledam šta je to što smo sve uradili u ovih 15 godina, bukvalno sam pozvao šta? I onda pogledam koliko smo mi stvari zapravo i radili, a da nismo ni objavili na Jasvrstan kanalu, jer ja sam pre svega, ako niste primetili, malo samokritičan i perfekcionista i gledam kao da li će ovo biti dovoljno dobro. I uvek sam imao tu neku stegu, šta ako se ovo ljudima ne svidi? Ali da sam bio tako ukočen, onda nikad ne bismo ni uradili skečeve kao što je recimo anime odgovaranje, gde smo kreirali naše karte i napravili Yu-Gi-Oh dvoboj u odgovaranju. Aktiviram trap kartu, opravdanje roditelja. Ili pesmu za prosek gde smo kombinovali žanrove i napravili pesmu iz perspektive profesora kako izgleda poslednji dan škole. Okej, profesore, kome čemu meni treba, ko šta, ocena za dva. Ko šta, keć šta? Ili smo jednostavno uzeli i napravili kviz milion pitanja za 500 dinara. Koje godine je izašao prvi broj časopisa Bravo? Green Day je bio još 90-ih. Kum brzinom ide voz ako krava pase na obližnoj travi. To su sve stvari koje volim. I ajde da ne dužim da kažem šta je to što ćemo sve raditi ove godine na Jasvrstan kanalu. Pre svega, ja sam jako strastven oko pisanja muzike, snimanje muzičkih spotova, tako da sigurno možete da očekujete još pesama kao što je Za prosek i Želim da znam, pesme koje ste mogli vidjeti u našem filmu Biti taj lik 2, tako da očekujte uskoro i posebno objave pesme Želim da znam, koje ćemo kačiti i na Spotify, koliko ste tražili. Želim da znam, da li sam sam, da li sam samo, samo to ja. Želim da znam, da li sam sam, a pored toga, pripremamo specijalne skečeve kao što je recimo anime Odgovaranje drugi deo. Jedva čekam da vidite nove karte. Onda zvanično smo krenuli sa pisanjem četvrte sezone Nemoj biti telik serijala, tako da to možete da očekujete od marta meseca. Pišite svoje predloge u komentarima. Ali prije toga ćete moći ovdje na našem kanalu da vidite nove epizode kviza Milion pitanja za 500 dinara. 500 dinara, nema laži, nema prevare. Specijalna nagrada. Specijalna nagrada, 500 dinara. Šta je ćelije? Jel stvarno to pitanje, joj! Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcije svih živih bića. Bravo, 50 poena za Milicu. Mi oboje minus dobijamo. Da. Ne samo on. Bravo! Se sećaš kad smo snimali anime Odgovaranje? Dalje. Tako je, milion pitanja za 500 dinara je sad zvanično kviz na našem kanalu. Nije više ono sketch forma, već smo napravili pravi kviz sa pravim pitanjima i pravim gostima koje dovodimo. Vidjet ćete u tim epizodama ne možda neke poznate youtubere, ljude s kojim smo snimali naše videe, a i druge specijalne goste s kojim smo radili na predstavama i drugim projektima, da vas malo upoznamo i sa tom stranom Jasvrstan kanala. Tako da eto, pre svega možete da očekujete milion pitanja za 500 dinara, četvrte sezone Nemoj biti taj lik, specijalni skečevi kao što je anime Odgovaranje i drugi muzički spotovi koje pripremamo. I tu sad postavljam pitanje vama, šta je to što biste hteli još da vidite na našem kanalu? Imali smo gomilu serijala koje smo započeli, kao što je recimo milion pitanja za 500 dinara i sad smo ga vratili jer stvarno je nama zabavno da radimo nešto kao što je kviz sa prijateljima. Hvala vam na podršci, hvala i svima koji su s nama i snimali ovih 15 godina i koji će s nama snimati ove godine. I srećno, srećno i vama sa školom, sa poslom, sa životom i nadam se da će naš sadržaj na kanalu na neki način doprineti. Uživajte u životu, pazite u saobraćaju, jedite kuvano, vidimo se, zdravo, idem sad dole.
Pitanje je kako se on zove, kako se ova zove?